Zovem se Miloš i imam 32 godine. Živim u malom stanu blizu centra grada i radim u jednoj firmi koja se bavi administracijom. Moj dan izgleda jednostavno, ali kada se pogleda iz blizine, ima mnogo malih trenutaka koji ga čine posebnim. Ustajem svako jutro u 6:30. Alarm uvek zvoni glasno, a ja nekoliko sekundi gledam u plafon i pokušavam da se setim koji je dan. Zatim polako ustajem, odlazim u kupatilo i umivam se hladnom vodom. To me odmah probudi. Posle toga kuvam kafu. Bez kafe ne mogu da počnem dan. Sjedim za malim stolom u kuhinji, gledam kroz prozor i pijem prve gutljaje dok napolju prolaze autobusi i ljudi žure na posao. Taj mir mi je važan jer mi daje snagu za ceo dan. Oko 7:15 oblačim košulju, pantalone i spremam torbu. Uvek proverim da li imam ključeve, telefon i karticu za posao. Izlazim iz stana i hodam do autobuske stanice. Put do posla traje oko 20 minuta. Nekad čitam vesti na telefonu, a nekad samo gledam kroz prozor autobusa. Ljudi izgledaju pospano, ali svako ima svoju priču, svoje misli, svoje brige. To mi je uvek zanimljivo, taj tihi zajednički početak dana. U 8 sati ulazim u kancelariju. Kažem kolegama dobro jutro i sedam za svoj sto. Moj posao je uglavnom miran. Odgovaram na mailove, proveravam dokumenta, pravim liste i zapisujem važne informacije. Volim kada je sve uredno i jasno. Ponekad je posao dosadan, ali ima i dana kada ima mnogo posla i sve ide brzo. Tada vreme proleti. U 10 imamo malu pauzu za kafu. To je moj omiljeni deo jutra. Svi sedimo zajedno, pričamo o vremenu, o utakmicama, o hrani, o planovima za vikend. Iako su to jednostavne teme, osjećaju se dobro. Čoveku prija da bude deo male grupe ljudi koji ga razumeju. Radim do 1 sat kada je pauza za ručak. Najčešće idem u malu pekaru blizu firme i uzmem sendvič ili toplu pitu sa sirom. Ako je lepo vreme, sedim napolju i jedem na klupi. Tada volim da posmatram kako gradski život teče. Automobili prolaze, deca iz škole idu kući, stariji ljudi polako šetaju. Sve to me opušta i podsjeća da dan ima svoj prirodan ritam. Posle ručka vraćam se na posao do 4 popodne. Popodne je uvek tiše. Ljudi rade koncentrisano, svako završava svoje obaveze. Nekad se čuju telefoni, nekad štampač, a nekad se čuje samo tiho kucanje tastature. Oko 3:30 već osjećam umor, ali znam da je kraj dana blizu i to mi daje energiju. Kada završim, polako se pakujem i izlazim iz firme. Ponekad idem pravo kući, a ponekad svratim u prodavnicu da kupim hleb, mleko ili povrće. Ako je sunčan dan, odlučim da idem peške nekoliko stanica, jer mi šetnja pomaže da se resetujem posle posla. Kada dođem kući, prvo se presvučem u udobniju odeću. Zatim napravim laganu večeru, supu, testeninu ili salatu. Dok jedem, uključim televizor ili slušam muziku. Posle večere često se čujem sa sestrom ili prijateljem, samo kratko, da razmenimo kako je prošao dan. To me uvek obraduje. Ako imam energije, čitam knjigu ili gledam seriju. Ako sam umoran, samo sedim pored prozora i gledam kako se grad menja kada padne mrak. Svetla automobila, ljudi koji žure kući,
mirna noćna atmosfera. Uvek mi prija taj trenutak tišine. Oko 10 sati spremam se za spavanje. Razmišljam o tome šta sam uradio tog dana i šta me čeka sutra. Nekada je dan bio težak, nekada lak, ali svaki ima svoje male detalje zbog kojih život izgleda bogatije. Kada legnem, često pomislim da moj dan možda izgleda jednostavno, ali kada ga posmatram iz blizine, shvatam da u njemu ima mnogo stvari koje volim. Kafa ujutru, razgovor sa kolegama, kratka šetnja, topla večera i mirno veče kod kuće. To je moj dan i meni je drag baš takav.